Pozdrav, dragi prijatelji i pratioci mog YouTube kanala i svih društvenih mreža. 21. 2025. godine nam je doneo starog i novog predsjednika Amerike, Donalda Trumpa, koji je ponovo postao predsjednik i to drugi put u istoriji Amerike da je uspeo da osvoji dva mandata, ali da nisu uzastopna. Tako da nam je on predsjednik 45. i 47. Inače, u Srbiji 20. januar je jako važan datum zato što je tada velika slava Jovandan i ja naravno ovom prilikom želim da svima koji slave ovu slavu koja je dosta velika kod nas čestitam od srca i poželim naravno dobro zdravlje, puno ljubavi i uspeha u njihovim domovima. Isto tako, te lepe želje zapravo želim da poželim i Donaldu Trumpu, jer mi definitivno u Srbiji smo nekako jednoglasno gotovo jednoglasno navijali da on postane novi predsjednik Amerike, što se i desilo. Dosta se o tome pričalo, to je aktualna tema, pa eto da nešto napravim i za moje drage pratioce. Naravno, o njegovoj karti, o njegovom interesantnom životnom putu, ja sam puno pričala sa mojim studentima u školi astrologije, proučavali smo njegovu kartu, tumačili na različite načine, ali eto neke stvari koje mislim da bi bile interesantne i za vas, za jednu moju širu publiku, želim da podelim sa vama. Ovo što vidite je njegova natalna karta i ono što je prvo jako uočljivo i interesantno jeste da je on u poznaku lav, taj 29. stepen lava, kada je on rođen 1946. godine je pripadao velikoj fiksnoj zvezdi, Regulusu, tada se Regulus nalazio na 29. stepenu lava i svakako Regulus kao jedna od 4 kraljevske zvezde, poznate još od stare Persije, govori o tome da neko ima veliki potencijal i mogućnost da napravi jako velike i značajne stvari u svom životu, što je on svakako uspeo. I pre nego što je postao predsjednik prvi puta, posebno sada ulazi u istoriju, kažem, kao drugi predsjednik koji je to uspeo da uradi u mandatu koji nije uzastopan. Prethodni predsjednik koji to uspeo je bio davno, Grover Cleveland, koji je uspeo da bude 22. i 24. predsjednik i vidjet ćete i ovdje njegovu kartu koja je isto tako interesantna i sada je drugi put u istoriji Amerike to uspeo da uradi Donald Trump. Svakako uspeti nešto što je vrlo neobično i ipak u nekim poznim godinama i pored svih onih smetnji koje on imao na tom svom putu, pored svih onih suđenja, podmetanja nogu i svakakih stvari koje su bile i atentata na njega, on je to uspeo što govori o jednoj vrlo jakoj energiji, vrlo jakoj ličnosti koja svakako ima jaku podršku na kraju krajeva i celog univerzuma da uspe u mnogim stvarima koje je definitivno on zacrtao. Ja verujem da će on uspeti da većinu toga i privede kraju. Ova njegova karta nam pokazuje da je on u poznaku lav, a da je njegovo sunce u znaku blizanaca zajedno sa Uranom i sa severnim čvorom u 10. kući. Svakako je on neko koji je sebe vide od malih nogu da bude poseban, jedinstven i najbolji u svemu što radi i to je ta neka njegova energija, njegova vatra koja ga vodi ka tome. Ono što posebno njega krasi jeste i taj Mars koji se nalazi vrlo blizu njegove prve kuće, znači on ima Marsa u lavu na samom vrhu prve kuće, iako je on iz ugla 12. ali pošto je u konjunkciji orbisa 3 stepena, mi kažemo da planeta bukvalno sela i samim tim i vlada. Tako da Mars bukvalno boji celu njegovu natalnu kartu. Mars u lavu svakako govori o svim tim njegovim osobinama koje imamo prilike da vidimo, a to je da on zaista sebe doživljava kao nekoga ko je najbolji, nekoga ko može da donese velike stvari, velike promene, neko ko zaista kao pravi lav ima neiscrpnu energiju. Ovaj Mars je u sekstilu sa njegovim vladarem horoskopa, sa njegovim suncem i zaista mu daje tu jednu jaku harizmu i neumornu i neiscrpnu energiju, čime god da se bavi. Znamo da mu isto tako od ruke išlo i bavljanje biznisom velikim i bavljanje medijima i tako dalje i zahvaljujući upravo toj njegovoj širokoj popularnosti i uopšte
prirodi koja je znala da prirodi koja zna da priča o raznim stvarima na interesantan i neobičan način, a mi vidimo da upravo ovaj Uran koji u konjunkciji sa njegovim suncem mu daje tu jednu ekscentričnost i jednu potrebu da svojim rečima zapanji i šokira druge. I on je to i danas uradio. Ja sam neki deo uspela da pratim, ispratit ću unazad, ću odgledati sve što je bilo oko njegovog postavljenja i njegove zakletve i uopšte te cele procedure, inauguracije, ali ono što sam pročitala jeste da je odmah uspeo da šokira ceo svet sa idejom da zaista planira da preuzme Panamski kanal, da Grenland uzme, da pripoji Kanadu i tako dalje. Danas je pričao samo o Panami i već vidim da postoje neke različite reakcije na te stvari i na njegove reči. Kažem, njegove reči jesu šokantne, on ima Urana zajedno sa Suncem u 10. kući i on to želi i voli i zna i upravo mu je to i donelo tu jednu pobedu u koju mnogi nisu verovali i kažem, ali je najbitnije verovao on i njegov tim, a on svakako sa ovim Marsom u lavu na vrhu prve kuće zaista jako, jako duboko veruje u sebe, ima ogromno samopouzdanje. I to je nešto što mi od njega svakako treba i da učimo. Ono što sam ja sigurna i želim da kažem da će on doneti jako velike stvari i verujem da će gotovo sve što je rekao i najavio i koliko god da je to šokantno i neobično, on će to isprovesti u delo. On zapravo jer čovjek u poznim godinama nema šta da izgubi, ovo je njegov poslednji mandat, više svakako nema prava da se kandiduje i on naravno u ovih narednih 4 godine želi da donese te velike promene koje je obećao na kraju krajeva američkom narodu, ali ipak i negde svetu u celini. On je obećao i mir, sad vidjet ćemo koliko će toga biti, mira ili nemira. Ja iskreno da vam kažem kad vidim da neko baš ima ovako naglašenog Marsa na vrhu prve kuće, nisam sigurna da može da donese mir. Mars je planeta rata, ali sam sigurna da ono što je obećao da vraća Ameriku Amerikancima i da mnoge stvari koje je, eto, koje želi da promeni i da promeni na kraju i naziv Meksičkog zaliva u Američki zaliv, ja verujem da će on sve to da uradi. Verujem da i Grenland će sigurno u ovih 4 godine da sprovede neke referendume i ovako i onako uspeće da to preuzme kao svoju teritoriju, zato što kažem, upravo ova pozicija njegovog ascendenta vezanog za Regulusa i ovog Marsa na samom ovom ascendentu govori da on želi da bude i donese nešto najveće. Takođe, ove njegove planete iz znaka blizanaca su vezane za sazvežđe Oriona koje svakako govori o nekome ko donosi jako velike bitne promene. Tako da verujem da će on to u narednih 4 godine više manje doneti. Da li će Kanada postati 51. zemlja Amerike? Iskreno, me ne bi iznenadilo da to ne bude. Vrlo verovatno da i to može da se desi, ali sam sigurna što se tiče Panamskog kanala i Grenlanda da je to nešto što će relativno brzo i da se desi. Zato što ima tog Urana u blizancima i da on zaista želi da šokira i da je prosto to njegova priroda, način na koji se on igra, ali da je sasvim sigurno usmeren na ono što je sebi zacrtao kao cilj, a to je sa tim Marsom u lavu da donese nešto veliko. Njegova ideja jeste da on ostane u istoriji upamćen kao jedan od najvećih predsjednika od svih predsjednika. Eto, on je sada 47. znači negde u rangu Georgea Washingtona. Ja mislim da je to negde njegova ideja, nešto što on želi da ostavi u nasleđe, u istoriji. On nema prosto ništa drugo što ne može, što nema, pa da mu sad ovaj mandat treba da mu donese. Njega interesuje samo istorija. I on želi da ostane u istoriji upamćen kao neko ko će da napravi i najveću zemlju pa da pretekne po veličini i bivši Sovjetski savez ako može. Verujem da će tome težiti i sigurna sam da neće puno da neće puno da razmatra tu priču ulaska u konflikt sa drugim silama koje na bilo koji način ugrožavaju američke interese. Mislim da će on lako ulaziti u tu priču. Prosto on se naoštrio sa ovim Marsom, on je vrlo fokusiran, to je to. E sad,
Znate, da bi neko imao takvu energiju i da bi neko uspeo nešto što ne uspevaju mnogi, on mora da bude konektovan i sa tim mundanim horoskopom i svi veliki ljudi, svi, ne samo presednici, naravno da su oni negde najistaknutiji, najbitniji, ali veliki umetnici, veliki naučnici neke zemlje moraju da imaju konekciju sa tim bazičnim mundanim horoskopom svoje zemlje, da se povezuju sa njim da bi dobili tu jednu podršku kolektivnog nesvesnog bića. Biti predsednik u jednoj državi, biti glavni, ili tako, lider jednog naroda, znači da morate da imate konekciju sa tim narodom. Sad nekad možete da imate dobro, nekad možete da imate lošu, pa da vas i taj narod, jel tako, omrzne ili odbaci od sebe i tako dalje, ali ta neka veza mora da postoji. To je vrlo često vezano za priču i karmičkog našeg povezivanja sa nekim prostorom gde smo rođeni, a takođe i sa tom energijom mesta. Jer Zemlja, naša planeta Zemlja, ima svoju energiju i svaki deo planete Zemlje ima određenu frekvenciju. I mi boravkom na određenim mestima na planeti Zemlje, mi se povezujemo sa tim raznim mestima. Nešto nam više odgovara, nešto ne. Zato što postoji možda dug prema nekom delu zemlje, pa nas zemlja, jel tako, u tom delu i ne podržava ili nas super podržava. Sad kad posmatramo ovde uporedo njegov horoskop i horoskop Amerike, ono što nalazimo kao jednu jaku vezu jeste da ovo njegovo sunce koje je na severnom čvoru na 22. stepenu blizanaca je u jakoj konjunkciji sa Marsom koji je upravo vladar horoskopa Amerike, znači kada je ona osnovana 4. jula 1776. godine. Inače, znači sam horoskop Amerike kad pogledate vi vidite da je to škorpion, naravno uopšte ta deklaracija o nezavisnosti je doneta u ratnim uslovima na jedan škorpionski način i tako dalje su se oni izborili za svoju nezavisnost od britanske krune i to je ta priča škorpiona na vrhu prve kuće, to je sasvim okej, ali taj vladar horoskopa je jak u osmoj kući, nalazi se u blizancima i mi zato Ameriku prepoznajemo po toj jednoj blizanačkoj energiji, znači po toj energiji dobre komunikacije, dobre razmene informacije, oni su sjajni trgovci, znači oni su nas inspirisali dugi niz godinama da su tamo svi ravnopravni, da svako može da ostvari svoj američki san. Naravno, dosta toga se promenilo. Umeđu vremenu nije sve to tako, što se kaže san je san, realnost je nešto drugo, ali je činjenica da Amerika i uopšte Amerikanci imaju taj jedan bezbrižan blizanački duh i imaju tu jednu lakoću u komunikaciji i imaju tu jednu potrebu da prosto prihvate svakoga ko dođe sa strane kao da je Amerikanac. Tako je bilo do sada. I upravo taj Mars ovde u blizancima je jako interesantan, zato što se povezuje sa Trumpovim suncem. Znači, vladari prve kuće horoskopa države sa vladarem predsjednika jedne države svakako je jedan jak kod koji govori o toj jednoj karmičkoj vezi i svakako je Trump neko ko je i u prethodnim svojim inkarnacijama bio vezan za tlo Amerike i jako je konektovan. Drugo, ono što vidimo, vidite da je on rođen takođe sa Uranom u blizancima. Uranu treba 84 godine da napravi pun krug oko zodijaka. Znači, on je bio u blizancima 1776. godine, u istom znaku u kom se nalazio i njihov vladar horoskopa, a vidite da i Trump rođen 1946. godine je rođen isto sa Uranom koji je u konjukciji sa njegovim vladarem horoskopa. Znači, Uran je u obe karte u istom znaku gde se nalazi vladar prve kuće, što već govori, znači vezano za Ameriku, to je ta sloboda, slobodarski duh, ravnopravnost, razvijena tehnologija, umrežavanje, povezivanje ljudi i tako dalje, sve ono što su negdje pozitivne osobine bile do sada i tako smo prepoznavali, barem mi ovde na Balkanu, a s druge strane vidite da Trump ima isto tog naglašenog urana, što kažem, donosimo tu jednu ekscentričnost, jednu potrebu da šokira, pre svega svojim rečima. Ja sam sigurna da on mnoge stvari nekad baš namerno kaže na takav način da bi šokirao i ostavio utisak, a da možda u pozadini je nešto drugo. Mislim, svakako jedna vrlo ozbiljna ličnost, persona,
svakako neko ko je postigao sve to u životu ne može da bude neozbiljan, može da vam izgleda kako god, ali to je njegova potreba da ostavi takav utisak. Tako da iz ove kombinacije Urana sa vladarem prve kuće u obe karte mi vidimo da se on jako uklapa u taj mentalitet i da zapravo podržava. S druge strane, on ima dispozitor njegovog vladara horoskopa je vladara sunca ili sunce vladar prve kuće je Merkur koji se nalazi u znaku raka. Vidite da i u karti Amerike je Merkur takođe u znaku raka i takođe dispozitor vladara prve kuće, što je u ovom slučaju Mars u blizancima. I ima ovde su 4 planete i tako dalje, vidimo i to bogatstvo, taj Jupiter u raku, koji će sada u junu mesecu opet da dođe u znak raka i Amerika će imati povratak Jupitera, što opet govori zaista o tome da će Trump već u prvih godinu dana uspeti od juna ove godine, od 6. meseca ove godine do 6. meseca sledeće godine, zaista da napravi velike promene i mnogi ljudi u Americi će osetiti dobrobit svega toga, baš zbog tog povratka Jupitera, gledajući njihovu natalnu kartu, a takođe on će imati da će Jupiter da ide kroz njegovu 11. kuću preko njegovog dispozitora vladara horoskopa. Mi u astrologiji kažemo da nama vladar prve kuće i dispozitor vladara prve kuće govore o 80% naše sudbine. Tako da prateći životnu priču nekoga možemo bukvalno da ispratimo u velikoj meri samo kroz ta dva koraka, pa da vidimo kakva je to sudbina. Svakako Jupiter mu prelazi preko ove 3 planete i možemo da očekujemo i preko Venere prelazi i preko Saturna i preko Merkura, verujem da će u njegovoj široj porodici, on ima dosta dece i unučadi, ali eto ne bi se iznenadila da bude još prinova što se tiče njegove porodice, a što se tiče njegovog odnosa prema ljudima i prema politici svakako će doneti jedan optimizam i Jupiter mu tu svakako ide na ruku. Ono što još njih negde jako spaja jeste da, kao što vidite, ono što je po meni jako fascinantno, u ovom horoskopu iz 1776. godine vidimo da je Fortuna na 20. stepenu blizanaca. Upravo se na tom 20. stepenu blizanaca nalazi njegov severni čvor. Tako da ova Fortuna u kombinaciji, u konjukciji sa njegovim severnim čvorom i sa suncem svakako govori da je on neko ko ima puno sreće u životu i da zaista može da donese jako velike stvari, orijanske stvari, znači nešto najveće, nešto što će biti prepoznatljivo. Naravno da će to šokirati mnoge, mnogima neće prijati, ali kažem, on je čovek koji je rođen da šokira, uživa u tome i to ga puni, daje mu snagu. Zato on izgleda tako vitalan, mladolik, na kraju krajeva, bez obzira na svoje godine, zaista čovek sa svojom energijom i mladolikošću prosto ne prihvata te godine. To je takođe ta jedna lepa osobina blizanaca i blizanci jako dugo ostaju mladoliki. Baš zbog tog svog nekog dečijeg duha i te potrebe da ne budu u sistemu, da ne budu ukalupljeni, da budu spremni stalno da uče, da se kreću, da nešto prave novo i da ostanu, jel tako, u tom nekom mladom društvu, da su uvek spremni da novo nešto uče. Tako da upravo ta potreba za svim tim daje im tu jednu dugovečnost i da kažemo večnu mladost na kraju krajeva. E sad, ono što je meni bilo interesantno, rekla sam vam da je Trump tek drugi predsjednik u istoriji američkih predsjednika, evo sad je on 47. po redu, tek je on drugi uspeo da pobedi u 2 mandata koje nisu uzastopna. Pre njega je to uradio Cleveland koji je bio 22. i 24. predsjednik Amerike. Prvi put je bio od 1885. do 1889. A onda drugi put je bio od 1893. do 1897. godine. Znači, bukvalno, eto, do danas, do 21. on je bio jedini predsjednik koji je služio 2 mandata koje nisu bila uzastopna. Ovde sam stavila njegovu kartu, ali mislim da na sledećem slajdu imam njihove 2 karte uporedne, to mi je bilo interesantno da pogledam i ono što vidimo ovde to je da tu jednu vezu, vidite da je Grover bio riba i to ima sunce na samom stepenu egzaltacije Venere, a u poznaku je bio rak. I sad ono što je meni interesantno, vladar njegove prve kuće,
mesec u ovom slučaju se takođe nalazi u znaku lava. I vidite da on ima 3 planete u lavu. E sad, Jupiter, Mars, to je ok, ali je baš interesantno da je baš vladar prve kuće. Znači, to je opet jedna jaka veza sa Trumpom koji je u poznaku lav i takođe ima Marsa u lavu kao što ima i ovaj njegov prethodnik, daleki, je li tako, prethodnik, sa tim Marsom u lavu, koji je ovde sada zajedno sa ovim mesecom i sa Jupiterom, koliko god da je on bio rak, svakako mu ovo daje jednu lavovsku energiju, jednu potrebu da se bori, jednu potrebu da ne odustaje i takav je i bio kao predsednik, koliko sam i ono malo pročitala njegove istorije, ali mi je ovo jako interesantno. Znači, vidite, vi kad nešto želite da postignete veliko, vi svakako morate da imate tu jednu jaku energiju vatre. Mislim, lav jeste svakako kao znak prestiža, znak glavnih ljudi, znak vladara, kraljeva, prinčeva i tako dalje. Naravno, nisu svi lavovi u znaku i poznaku to taman posla, ali govori o tome da osoba sebe vidi da može da bude lider, da može da bude glavna, da ima vrlo jako samopouzdanje i potrebu da je drugi ljudi poštuju i uglavnom to jesu osobe koje zaslužuju naše poštovanje. Meni je interesantno, sad nisam ušla u ovu paralelu, ali eto, to je možda jedna tema i za moje studente, da radimo to iz ugla karmičke astrologije, upoređivanje ova dva horoskopa. Ono što odmah sad vidim to je da je upravo kod Trumpa i vrh 12. kuće, a 12. kuća govori o prošloj inkarnaciji upravo na tom prvom stepenu lava i da je on imao Plutona. Svakako njegova prethodna inkarnacija morala da bude vrlo jaka, vrlo snažna, takođe muška inkarnacija sa ovim lavom na vrhu 12 i svojim Plutonom u znaku lava, svakako neko koji je bio vrlo drugačiji, vrlo poseban i vrlo jak i svakako sa Plutonom u prvoj kući, jer 12. kuća je naša iz ugla prošlog života bila prva kuća, neko ko je imao veliku moć da odlučuje o životu i smrti, što u velikoj meri je tako i svaki predsednik i da nije rat ima tu mogućnost. Vidite da predsednik ima mogućnost da pomiluje nekoga koji je osuđen i na smrt ili na, ne znam, neku zatvorsku kaznu, prosto ima poluge moći. Znači, ovo mi govori o toj jednoj energiji koja je negde vrlo, vrlo slična, vrlo interesantna. Kažem, neću ulaziti da li su to sada ukrštene inkarnacije ili ne, to sad nije mi važno. Ono što mi je bitno, kad sam pogledala malo istoriju, ja sam videla da je takođe Grover bio neko ko se jako borio protiv korupcije, bio je poznat po svojoj predanosti reformama i suprotstavljanju političkom protekcionizmu. Tokom svog prvog mandata borio se protiv sistema u zapošljavanju javnim službama. Znači, vidite, to je ipak bio neko ko je želeo da napravi te velike promene u samoj administraciji. Takođe, bio je čvrst zagovornik zlatnog standarda, znači, jako je vodio računa o toj ekonomiji, posebno u tom drugom mandatu. I koristio je predsjednički veto. Kažu, više od bilo koga svog prethodnika, kako bi bukvalno sa tim svojim pravom veta blokirao zakone koje je smatrao da su nepotrebni ili štetni za javne interese. I sad vidite, to toliko liči na ovu Trumpovu energiju, da on bukvalno sad u prvih par dana će doneti na stotine dokumenata, pri tome će da, što se kaže, stavi veto sad, ne mora drugačije sad vreme, i drugačije se te stvari rade, ali on će mnoge zakone koji su doneti u prethodne 4 godine da poništi, znači stavit će svoj veto i doneće, potpuno će napraviti velike promene. To jako liči, vidite, i na ovog prethodnika koji je uspeo ono što je on tek sada uspeo posle toliko godina, nepokolebljiv u borbi protiv zakona koji su davali povlastice određenim grupama, znači bio je vrlo pravdoljubiv, da ne kažemo da je Trump sada protiv povlastica koje se daju određenim grupama ljudi za koje on uopšte ne misli da treba da ih imaju i tako dalje i da hoće da dovede opet to stanje da se zna ko je muško, ko je žensko, a ne da imamo izmišljeni 1001 pol. Znači, vrlo slična ta energija. Kažem, i obojica vuku tu lavovsku potrebu da lupe rukom o sto i da prosto budu slušani i da donesu i da iskoriste na kraju krajeva tu moć koju su dobili od naroda. Što se tiče spoljne politike, izbegavao je vojnu intervenciju u inostranstvu,
što je opet slično negde Trumpu koji je malte ne u prvom mandatu imao ideju ako treba NATO i da se ukine, samo da Amerika ne mora da plaća više nego drugi, to mnogo više. Naravno, treba plaća više kad je najveća i nosila svega toga, ali da ne bude toka razlika, to je onako meni vrlo slično i vrlo mi je nekako srodno. E sad, ono što je jako meni interesantno, ono što smo mi posmatrali kod nas u školi na našoj karmičkoj astrologiji, i gde smo nalazili veze između različitih ličnosti koje imaju kroz istoriju dosta nekih sličnosti, odnosno kroz našu karmičku astrologiju. Kada posmatrate George Patona, Paton je bio u istoriji Amerike najveći njihov general, znači smatraju ga jednim od najvećih američkih generala svih vremena. On je preminuo u Berlinu tako što je stradao u saobraćaju nesreći i pretpostavlja se da mu je čak možda podmetnuta bomba, znači nakon nekoliko meseci nakon završetka rata. Smatralo se da je bio jako popularan i da je postojala ideja da nakon Drugog svetskog rata on bude izabran za američkog predsjednika, međutim ta njegova prerana iznenadna smrt ga je sprečila u tome. Međutim, on je zaista jedna legenda koja se dan danas, naravno, njegove taktike ratovanja se proučavaju širom sveta. Znači, on je postao legenda u svojoj ulozi u oslobađanju Evrope tokom Drugog svetskog rata. Bio je ono što je sad meni jako interesantno i jako ga povezuje sa energijom Trumpa, to je da je on bio poznat upravo po svojoj nevjerojatnoj energiji i po svojim govorima koji su bili vrlo žustri i koji su jako motivisali njegove vojnike. Često je bio kritikovan zbog svoje impulsivnosti i komentarima. Čak se pričalo da je bukvalno znao da šamara vojnike koje je smatrao da su kukavice. I to toliko liči nekako sad na Trumpa, da, ja ne znam da li vi možete zamisliti, ali ja bi stvarno mogla zamisliti Trumpa u toj ulozi da sad da ga neko iznervira ili da on smatra da on kukavica i da ne štiti američke interese ili ne znam ja da bi lupio 3 šamara nekome ispod sebe. Mislim, meni to tako ide uz njegovu energiju. E sad, naravno, vi pišite u komentarima ispod ovog videa kako vi to vidite. Ali evo sad vam pričamo o ovom velikom generalu koji je zaista bio strah i trepet za same Nemce. Kažu da su Nemci njega jedino zaista onako od američkih generala poštovali, strepili od njega. Kažu da je eto bio vrlo grub, ali da je zaista uvijek bio uvijek za svoje vojnike. Oni su ga negde obožavali zato što je bio neumoljivo hrabar, zato što je bio istrajan, zato što je znao da ih motiviše i da ih podigne. Ono što sad nemamo, naravno, neke čvrste dokaze, ali postoji neko mišljenje da zaista zbog te svoje velike popularnosti koji je imao tokom Drugog svetskog rata, da je on zapravo bio viđen za američkog predsjednika, ali sticajem okolnosti i te nesreće u Berlinu on je stradao. I sad, meni je to jako interesantno, ja mislim da ovde imamo sada njihove uporedne karte, to hoću da vam kažem. Meni je bilo jako zanimljivo kada je Trump pobedio prvi put i kada se on susreo sa Merkelom, ako se sećate toga, meni je to bilo jako simpatično. On je toliko bio besan prema toj ženi, toliko je bio besan prema Nemcima, i on je bukvalno njima maltene pretio da oni moraju da povećaju davanje za NATO, da to ne može tako, da zlupotrebljavaju američku dobru volju, da ih štiti i tako dalje. I ako možete da se setite, meni je stvarno ona izgledala vrlo onako smrknuto i potišteno pored njega, on je bio bukvalno jako besan. I sad, ako bi pošli od ove pretpostavke, zaista iz ugla karmičke astrologije i rada, naravno kroz mnogo drugih karata, sad nije ovo tema ovog mog videa, vidi se jako velika povezanost između ove dve energije, između ove dve ličnosti. Mene zaista iz ugla karmička astrologija ne bi iznenadila da je Donald Trump upravo inkarnacija Patona, jer po mnogim stvarima liči, uključujući fizički izgled koji im je vrlo sličan. Ako je on zaista stradao u nekoj svojoj prethodnoj inkarnaciji u Berlinu, pa naravno da je ljut prvo na Nemce. Drugo, njegovo poreklo jednim delom je, on je Škot Nemac, koliko znam, tako da vuče korene. Ali ima taj jedan malo pritajeni bes, jednu potrebu da ih nekako
kazni na neki način. Mi treba da imamo u vidu da kad neko završava život u nekom periodu istorije, kada su bile druge okolnosti i drugi odnosi između velikih sila, vrlo često mi tu vrstu osjećaja energije i uverenja prenosimo u narodnu inkarnaciju. Pa ako je on završio svoj život u Berlinu, kada su Nemci bili neprijatelji, a Rusi bili saveznici, onda treba da razumete da on zaista nema taj neki osjećaj ljutnje prema Rusima i da u startu je on zaista bio vrlo kooperativan i spreman da sarađuje sa Rusima. Kraju krajeva on nosi jedno uverenje možda iz prethodne inkarnacije da su oni sarađivali i da su bili na istoj strani. To što su se strane umeđu vremenu kroz istoriju promenile, to je druga stvar, ali to je jedno unutrašnje uverenje. Kad pričamo o karmičkoj astrologiji, kad pričamo o tom nekom našem osjećaju za nešto ili o nekim talentima koje prenosimo, mi ih prenosimo iz prethodne inkarnacije, kao što prenosimo i određene strahove, fobije iz prethodne inkarnacije, pa se to nekako nastavlja i mora na tome da se radi. Znači, ako je on preneo to da su oni njemu saveznici, pa on ima takav osjećaj i to je to. Ne vidi u tome ništa loše. E sad, kad mi pogledamo ove dve karte, ono što je jako fascinantno i interesantno jeste, vi vidite u horoskopu Plutona da je on blizanac bio u poznaku i njegova ascendencija na 20. stepenu blizanaca. Znači, rođen 1885. godine, blizanci na ascendentu, to je upravo mesto gde se nalazi severni čvor kod Trumpa i gde se nalazi na kraju krajeva i njegovo sunce, vladar prve kuće. Znači, on se jako vezuje na tu energiju. Naravno, mi sada kada posmatramo, rekla sam vam, eto, on je bio general, on je bio neko ko je bio neustrašiv, na kraju krajeva njegov vladar horoskopa je Merkur koji je u šestoj kući, čovek koji nosi uniformu, čovek koji je vezan za vojsku, škorpion je bio, znači sunce u škorpionu u šestoj kući, neko ko je vezan za službu, Merkur je ovde u jednom izazovnom promenljivom T kvadratu. Merkur ima kvadrat sa Marsom, ima opoziciju sa Plutonom, znači imamo taj jedan promenljivi T kvadrat. Na kraju krajeva vidimo ovde on jeste stradao u saobraćaju, što govori i ovaj Pluton u blizancima koji je u opoziciji s njegovim vladarem horoskopa i sa ovim Marsom. Tako da vladarem šeste kuće, on je stradao na službi i tako dalje. Tako da odatle se to vidi, ali sad ovo trenutno to nam nije tema. Ono što hoću da vam kažem sve vreme jeste da zaista ove dve duše mogu da budu jako povezane i da imamo jedan nastavak, a imamo i tu jednu sličnu energiju, a posebno iz ugla astrologije vidimo tu jednu baš jaku vezu ovog njegovog ascendenta na 20 blizanaca, povezuje se s ovim severnim čvorom i s ovim suncem. Znači imamo jedan nastavak jedne energije. Druga stvar, ono što je uvek bilo u tom prvom mandatu meni jako interesantno, a i svima nama jeste i svi su komentarisali da bukvalno je Trump vodio, mislim bio je neiskusan, nije bio je biznismen, ušao u politiku, ono što se kaže pao je sa neba sa tim uranom, samo mu je sinula ideja da želi nešto da promeni, ali ako je zaista Patton želeo da postane američki predsjednik, a bio osujećen sticajem nesrećnih okolnosti ili mu je neko to smestio, tu postoji jedna ljutina. Ako završite život na taj način, da niste uspeli da ostvarite sve svoje snove i da vas je nešto prekinulo, nešto iznad, da postoji ta jedna ljutina. I mi kad posmatramo Trumpa kroz prvi mandat, mi vidimo da je on vrlo bio ljut. On je sve vreme vodio tu politiku kao da je u opoziciji. On se borio sa svima i tako dalje. Malo je bilo tu i nespretno, sada ipak ima više iskustva, drugačiji tim i verovatno će to sve biti drugačije, ali je bilo u startu puno otpora. Znači, u startu oni su pokušali da ga smene odma i razni sudski procesi, kao da su neki duhovi prošlosti odjednom se pojavili i hteli da ga opet vrate, kao što su, ja bih rekla, ga uspeli da ga osujete u prethodnoj inkarnaciji. I na kraju krajeva i ovaj drugi mandat je njemu visio, što se kaže, o glavi. Visilo je o koncu, da li će biti ili ne, da li će oni njega zaista uspeti da ubiju ili ne. Svašta je tu bilo. Znači, to je jedna duša koja ima to jedno sećanje, po meni, gledajući njegovu natalnu kartu, da on mora jako mnogo da se bori sa tim Marsom, kako ga ne bi neprijatelji sprečili u onome što je on naumio i što želi da radi.
Ali eto, verovatno ove dve energije su jako slične, kažem i fizički liče i svakako govori o jednoj jakoj povezanosti. Eto, ovaj Patton je najveći general u istoriji američke vojske, a Trump želi da bude najveći predsjednik u istoriji Amerike, barem rame uz rame sa George Washingtonom, pa njegova ideja da Amerika bude najveća država na svetu nije slučajna i on od toga neće odustati i sigurna sam da će uspeti u mnogim stvarima koje je zamislio. E sad, za kraj sam htjela još da nešto kažem sada kad su se ovi požari malo u Los Angelesu smirili. Prvo, rekla sam ovdje posmatrajući kartu Amerike, oni su jako pod uticajem škorpiona, ali blizanci su vrlo dominantni i rak, ta priča raka, jer nam je vladar Mars u blizancima, dispozitor je u znaku raka, znači uopšte ta energija raka, blizanaca i škorpiona je kod njih vrlo naglašena. Naravno i ovaj mesec u Vodoli govori o pravima, govori o jedinstvu, o bratstvu i jedinstvu, o tome da su svi tamo koji dobiju državljanstvo Amerikanci, da se ne gleda na poreklo, znači to je ipak taj jedan slobodarski duh, što svakako ovaj mesec u Vodoliji svakako govori o tome. A zašto se desio požar u Los Angelesu? Znači, ukupno Amerika, ovo je njihov horoskop. Međutim, za svaku državu mi možemo za svaki deo zemlje da izvučemo jednu drugačiju planetarnu energiju, odnosno različiti delovi Amerike, sad u ovom slučaju pričamo o Americi, nosi različitu planetarnu prirodu. Tako da, ukupno Amerika jeste ovo što sam rekla, međutim, ako gledate istočnu obalu, sam New York vam je baš vezan za priču Oriona i baš za priču blizanaca, to je i tako naglašena priča blizanaca. Na kraju krajeva njihov simbol su bile bliznakinje, je tako? Tako da i glavni trgovinski centar na svetu, Ujedinjene nacije, okupljanje svih ljudi, naroda sveta, to vam je na kraju krajeva i taj mesec u Vodoliji, gde svaka zemlja ima isto pravo glasa, bila ona velika ili jako mala. Znači, ukupno je to energija Amerike, ali posebno naglašena istočna obala. Ova zapadna obala je više pod vladavinom priče lava, Kalifornija pre svega, je tako, to je toplo, tu su bogati ljudi, onako, uspeh, slava i tako dalje, slavne ličnosti uglavnom, ali sam Los Angeles, gde se desi ovaj požar, vam je zaista pod energijom riba, Neptuna. To je grad anđela. Anđeli su vam inače pod vladavinom riba, tako da grad koji nosi ime po anđelima svakako je pod vladavinom riba i Neptuna. S druge strane, tu vam je centar filmske industrije, Hollywood. Šta vam je film? Film vam je Neptun. Znači, to je mašta, to je nešto što mi gledamo, što je projekcija u budućnost na kraju krajeva. Tako da vam je Los Angeles zaista pod vladavinom riba. I ovaj požar se desio u velikoj meri zato što je Saturn planeta karme, planeta sudbine, upravo u znaku riba. I ako gledamo, i eto da kažemo, baš se tu desilo, nije na nekom drugom mestu, nije to prvi požar, verovatno nije ni poslednji, takva je klima, takvo je na kraju krajeva i takve su njihove kuće od drveta, tamo i rastinje, tako, sve to, ali ipak se to sada dešava na jedan drugačiji način, da nikad toliko nije izgorelo kuća, na kraju krajeva nije se požar desio negde gde je nenaseljeno mesto, nego u naseljenim mestima i to baš tamo koji su najelitniji delovi. U svakom slučaju, Saturn u znaku riba je doneo dosta problema upravo Los Angelesu kroz ove požare, ali kad posmatramo sada zašto se to dešava ipak Americi, pa Saturn je u kvadratu sa njihovim vladarem prve kuće sa Marsom, tako da to isto iz jednog ugla. Gledajući s druge strane, Mars je retrogradan u znaku raka i ako se sećate onog mog godišnjeg horoskopa, one moje prognoze, ja sam rekla da je nama svakako jako izazovan period sve dok je Mars u znaku raka, posebno dok je retrogradan, to je tamo do sredine februara, drugog meseca, a tek kad bude napustio znak raka, kad bude prešao u znak lava, znači kad bude tamo od sredine četvrtog meseca, izlazimo ipak iz tog jednog težeg perioda. Do tada ćemo imati i retrogradnu Veneru i retrogradnog Merkura. I još jednom skrenem pažnju, nemojte započinjati nove stvari. U tom periodu, ako naravno možete,
S druge strane, rekla sam da budete pažljivi sa tim Marsom u raku, posebno u kući, moguće su povrede, na kraju krajeva izgorele su kuće i stradalo je ipak i dosta ljudi, ali je stradalo jako puno nekretnina i jako je velika ta materijalna šteta, ne znam, 150 milijardi i tako dalje. To je stvarno ogromno za svaku zemlju. Da li je to sada vezano za podmetanje? Bilo je naravno i podmetanje, znamo, ali da li inicijalni požar krenuo samo sebe ili je to stvar više sile? A to će da istražuju nadležni organi. Verujem da je tu bilo svega, svakako nekog ljudskog nemira, neodgovornosti i to je ono što će sigurno Trump jako da menja i da kažnjava, tu sam jako sigurna, zato što je bilo jako puno propusta i sa vodom i sa hidrantima i sa puštanjem vode i sa nedozvoljavanjem da se prska sa vodom iz mora, mislim budalaštine razne, ali verujem da je to svakako nekako negde jedna od glavnih tema Trumpu da ih rešava. Ali iz ugla astrologije želim da objasnim još jednom i da naglasim koliko je Mars u raku nezgodan, koliko zaista i na širem globalnom planu može da donese problem. Amerika je doživala to zato što je njima Mars vladar horoskopa, pa sad Mars u raku je svakako u znaku svog pada i svim osobama kojima je Mars vladar horoskopa i državama kojima je Mars vladar svakako može da donese određenu problematiku. Posebno kad na to, kažem, nadovežemo i Saturna koji je u znaku riba, i Neptuna koji je dalje u znaku riba i to sve u kvadratu sa ovim Marsom njihovim, to govori o tome. Naravno, Neptun je, vidite ovde baš na samom stepenu egzaltacije Venere, kažem, Hollywood, Los Angeles su poznat po centru filmskih zvezda i filmova i Oscara i Hollywooda i svega toga i upravo je, vidite, Saturn kao planeta karme rešio da taj deo planete Zemlje nekako raščisti na neki način i da donese velike promene. Tako da svakako će velike promene biti, a posebno sada sa Trumpom svakako će biti mnogo veće nego da on nije pobedio. Eto, dragi prijatelji, to je to što se tiče ovog mog javljanja. Želim da vas pozovem i na ovu moju radionicu koja će biti sledeće subote, znači 25.1. Radionica je posvećena ovom prelasku sunca u znak Vodolije koji smo imali sada 19. u nedelju, ali eto ja ću da napravim 25.1. Zašto? Pa zato što ćemo baš tog dana imati taj lep vodeni trigon između Venere u ribama i Marsa u raku, upravo tog dana, tako da to jeste jedan lep trenutak da eto, pričamo o granicama u ljubavi, u granicama u emotivnim odnosima kao i o emotivnosti. Ja sam ovde napisala da kroz jedan astrološki i psihoterapeutski pristup, znate da i sam na edukaciji za gestalt psihoterapeuta, pa eto sve više uvodim i taj aspekt kroz svoj rad. Ovde ćemo pričati o tome kako voleti i prepustiti se bez gubitka sopstvene autentičnosti, na koji način granice mogu da ojačaju naše veze, a naravno na koji način granice mogu i da sputavaju naše veze, ako ne znamo da ih postavimo. Naravno, značaj intuicije, emotivne povezanosti u ljubavi i tako dalje. Pričat ćemo o samoj prirodi sunca u Vodoliji, uopšte o toj našoj autentičnosti, ne samo u ljubavi, nego i u autentičnost naša u svakodnevnom životu, kako zaista da nekako budemo svoji, da ne pratimo masu. Na kraju krajeva, eto, Trump vam je upravo takav pojedinac i ja se radujem što je on pobedio, zbog toga što on jeste jako autentičan, nekada i jako naporan, ali je svakako autentičan, neko ko želi da ide svojim putem i želi da po tome, da ne prati, nego da vodi i da prati svoju misiju, svoju svrhu. A svako od nas je rođen zbog neke više misije, više svrhe. Druga stvar je što mi o tome ne razmišljamo, ne bavimo se tim, ali pojedinci koji o tome razmišljaju da njihov život nije samo neka svakodnevna aktivnost i svakodnevne stvari, nego da je nešto više o tome, ti pojedinci dobijaju podršku od univerzuma da žive svoju svrhu i misiju. Živeti to zahteva jako puno energije. Pričala sam ovde, vidite, o Trumpu koji svakako ima jako veliku energiju, bez obzira na svoj broj godina,
ali svako ko želi da izađe iz okvira prosečnog ustaljenog života mora da ima puno energije. I kada vi dozvolite sebi da ste autentični i da živite svoju, odnosno pozovete tu svoju potrebu i prihvatite svoju potrebu da živite na svoj način, kroz svoju svrhu, kroz svoju misiju, vi dobijete sva neophodna sredstva. Sam univerzum se udružuje da vas u tome podrži. Kroz ljude koje vam daje, kroz različite okolnosti, kroz različite srećne okolnosti, pa sreća prati hrabre, to je ono što znamo da kažemo. Znači, da bi nas sreća pratila, znači moramo da budemo hrabri. Prema tome, ovo jeste sada pravi trenutak da budemo hrabri, da budemo slobodni, da se oslobodimo starih uverenja, starog načina razmišljanja, da budemo stvarno u duhu te vodolije koja, eto, je od 19.1. jako naglašena. Inače je ovaj element vazduha sad jako naglašen, imamo sunce, imamo Plutona, imamo tu konjunkciju sada i te dve planete u znaku vodolije i Jupiter nam je u blizancima, tako da ta energija vazduha je vrlo naglašena, što je dobro vreme za dobro promišljanje, za ideje, za komunikaciju, za učenje, za razmenu ideja, zato što jeste tako vreme i onda ćemo lako naći način da te ideje i materializujemo, spustimo. Ako ste zainteresovani, ovdje imate moje mailove na koje možete da mi pišete i evo, ja sam sad to sklonila, iako nisam htjela, ali dobro. U svakom slučaju možete, evo vidite ovdje, da mi pišete na ove moje mailove, malo da podignem da vidite, ili na ovaj telefon, kako bi se prijavili i cena je 30 evra ili 3.500 dinara i to naravno uplaćujete na račun moje škole i eto, možete dobiti fiskalni račun ako vam treba, pošto ja svakako moram da ga napravim. U svakom slučaju, hvala vam što me pratite, što ste uvek tu, što me pišete. Pišite mi vaša razmišljanja, vaša zapažanja. Ja lično mislim da mi sad ulazimo u jedan interesantan period. Ja sam jako radoznala i jako mi je zanimljivo kako će sve to da se odvija. Pa evo, htjela bih još da kažem za kraj, pošto sam sigurna da će do razgovora između Trumpa i Putina doći vrlo brzo. Iskreno se nadam i velike šanse za to ima i Beograd. Možda Dubaj i Beograd su nekako dve destinacije gdje bi najpre moglo da se desi taj njihov sastanak. Ja naravno navijam da to bude Beograd. Pa možda u jednom sljedećem videu vam ovih dana i stavim kartu Srbije i eto, možda i objasnim zašto mislim da bi to baš moglo da bude Beograd. Naravno i naša politika i nesvrstanost i nepripadanje nikome jesu svakako glavni aduti i ta naša potreba da budemo dobri i sa istokom i sa zapadom svakako. Ali eto, ja tipujem da smo negde u prve dve, tri destinacije gde bi taj uživo sastanak mogao da se desi, ili barem njihovih timova, svakako će toga biti i verujem da će do tog sastanka da dođe uskoro, tako da se iskreno nadam da će ipak i ti neki ratni sukobi da se smire i u Ukrajini i u Gazi i da će nekako da se ide više ka tom nekom ekonomskom prosperitetu. Toliko, dragi prijatelji, od mene. Mi se uskoro čujemo i vidimo ponovo. Pozdravljam vas sve i uživajte. Ćao.